Razlika u tome je što sam sad u boksu ja početnik, iako imam sve svoje titule u kickboksu, naravno koje su 10. do prvaka sveta, a kad sam počinio kickboks nisam imao ništa, pa sam imao mnogo tu želju veliku da osvojim nešto, a sad u boksu sam niko i ništa, naravno izašao sam iz te zone komfora koju sam imao u kickboksu, gdje sam bio apsolutni kralj i počeo sam dosta kasno, 27 godina se bavim boksom, ali opet imam neko iskustvo u određenom ringu, veliko iskustvo u ringu, tiče kickboksa, tako da sam kompenzovao dosta stvari. I nadam se da će za godinu dana pasti neka titula veći. Pred svaki meč svoj. Pred svaki meč pomislim šta mi je ovo trebalo i zašto ja moram izbaviti, mogu mnogo lepše stvari da radim muzikom i umjetnošću i da se zaposlim da radim u firme nekoj. Pre svaki meč, dosta je stresa i tenzije, tako da pre svaki meč to pomisli, naravno, ali postoje meč rad, to se dođe na svoje i ponovno ako shvatim zašto sam ja u ovom sportu i to ono što mi čini osobom kako je sam i što mi daje satisfakciju da radim dalje, da se dalje bolje. To ima i dosta, ima i stvarno dosta. Jedan od tih momenta je sinom prvog mog sina, prvi rođendan, to je zaista bio prelep na trenutak. Kada nas neko stavljate prvi rođendan i krštenje, smo stavili isto vreme, tako da sve više sam ja za te, moji uspjeh su više vezani za porodicu. Ali, što tiče sportskog plana, tu ulazak u prvi sto kruzeraša u svijetu boksa sa samo 7 mečeva, tako da je zaista veliki uspjeh i tek treba da napravimo još veći uspjeh. Dosta ima obaveza ko proba pevačkih, koreografskih, nastao sam u Beogradu. Nisam zapostavio svoje obaveze sportske, ali su mi dosta otežale, dosta mi je otežalo to sve zato što sam premoren, stvarno dođem umoran na trening, ali odradim nekako. Pa nikad se ne zna šta život nosi. Kad završim karijeru sportsku, vjerojatno ću imati neke muzičke ambicije koje sad imam, tako da možda nešto se i desi od toga da napravimo neku pesmu, nešto, neki album da se snimi, ali vidjet ćemo nešto, ali tamo potom, nikad ne reci nikad. Istino kažem, sve što sad radim, radim zbog njih. Ja sad bi mogli završen karijeru i da okačem rukavice u liniji, da uživam u svojim poglavima svog rada, ali sada sve što dalje radim zbog njih, naravno da bi zacementirao neku tu egzistenciju za koju se ja mora se boriti, da ne moraju oni da se bore. Iako to već sad u nikoj meri napravljeno, ali neko da bi ja to zacementirao, da budem siguran da će oni isto biti mirni i spokojni, bar što se toga tiče, da to je jedino to sad, oni su mi smisao zbog sve što radim i da radim zbog njih. Pa naravno da vodim računom ishrani, kada se sprema za meč, stvarno sam striktan oko režimu ishrane, ja mislim ishrane je jedno 60% bukvalno uspjeha, a suplementacija je neophodna obaveza, naravno svakom sportistu, svaki sportista za koji mogu bez suplementacije, ne možete vidjeti ishranom, ja mislim da okrenite to što vama treba u vašem organizmu. Glupno, možda biste pojedete 50 jaja i 3 kg mesa, okrenite protein, aminokiselina itd. No, omiljeni mi je protein baterije, ukus cookies and cream, naravno koristim njihove proizvode baterije ZMA, BCA, to su stvari koji su neophodni meni za da bi trening radio kako treba. I da bi bilo apsolutno 150% skoncentrisan i odmoran na trening. Pa ciljevi za naredni period je definitivno svetska titula u boksu. Sad pre toga naravno imam cilj da budem interkontinentalni šampion, pa šampion Evrope, pa šampion sveta, ali imam vidio se da su svojim tokom i svojim putem. I mislim da ću ubrzo i da ostvarim to sve što sam zacrtao i da okačim staru rukavicu od trenera da svaljujem. Preporučujem im da budu uporni, da budu istrajni, da budu spremni na mnogo odricanja i ono što je najbitnije je da nikad ne gledaju pare, nego da uvek gledaju rezultate. Da kada gledaju rezultate, pare sveći sami, ako gledaju pare, rezultate se izrazati, to je bio neki moj ključ uzgled. Zato sam uvek gledao rezultate i uvek sam živio za rezultate i za neku medalju.